Ti si zvao, šta se ovo puca ovdje? Bože do grada, pucaju gore, Šta puca? U stvari daj meni, u stvari ja Ne, sam daj meni, pa ja hoću da Aj, zaradim. čuti me ti! Ljudi, već ste imali prilike da vidite u prošloj epizodi da nisam baš iskusan u GTA 5. Nalazim se ovdje sada i doveo sam... Teo sam da kažem iskusnog igrača koji... Šta radiš to, Peđa? Dobar dan, brate meni, dobar dan. Šta radiš to, Peđa? Evo ništa, brate, čekaj. Hoćeš da pričamo, da ne pričamo vamo na ovaj, ja? Jao, šta je meni brat postao, majko moja. Pričaj normalno. Dobro. Danas sam doveo Peđu kako bi me naučio da ja igram GTA 5 kao što i on igra. Brate. Sreća nova, ej! Aj, sedi vamo, sedi da ti Budalo, ja, ne možeš naučiti, sedi ti brate. i ja da pregovaramo vamo. Šta si rekao? Pa ti si glup za ovo, ne možeš ti ovo da naučiš. Ja sam to rekao, znači... Jao, gle, blokiram se ovdje. Sedi na zemlji, Animacije, ležati. lokacije. Sedi. Evo ga, to, sad možemo da pregovaramo. Dobar dan, dečko. Šalim se bre, hoću da sednem najbolje moguće, čekaj. Evo ga, seo sam na krevet na ćošku, baš onako kako sedim u stvarnosti. Peđa, kako je najbolje da ja zaradim novac u ovoj igri? Pa ovako, imaš milion posla od u gradu, znači možda se baviš i možda radiš kao taksista, voziš ljude, zarađuješ pare, možda budeš farmer. Ima baš dosta poslova, ali pre svega moraš prvo da položiš za auto i tako dalje, imaš i ove kriminalne Ne, poslove. pusti me, mani me toga, aj ustani brate, prekini tu animaciju, dođi vamo. Ajde, hoćeš da vidiš šta ima i... Izlaz iz hotela, ne, Izlaz, dođi vamo, dobro. izađi iz hotela. Ajde, Ja da ajde, radim ti kao meni pokaži. farmer za $17 ne pada mi na pamet. Dođi Pa vamo. dobro, ne moraš farmera, imaš taksistu, ja zarađujem 30.000 za Koliko zarađuješ? sat. Pa oko 30.000 za sat dva, ali tu ne može svaka budala da radi. Pa ne može svaka budala, Sedi. ti si ona posebna budala. Ćemo Ej, da čekaj, pa izađi iz kola, Peđa. Ti i ja smo braća rođena, dođi vamo. Ne pružim ja tebi Ličimo, ruku, ja ličimo. Osnovne akcije, da ja tebi prvo pružim ruku, da se ti i ja Ajde. lepo upoznamo. Tako, što smo se lepo Lupim upoznali. jedan šamar. Rođena braća. Aj sad sedaj u taksi, idemo lepo da vidimo šta ima u gradu. Ti si mi namestio da me opljačkaš, ti si namestio bukvalno da ja nisam, platim ajde taksi. sedi, ma ne Ti bi si ja tebi namestio nikad. da ja platim, Nikad ja gledaj, tebi sad ne bi, sedim nazad evo, kao i uživo ne. kad sednem, uvijek sednem pozadi, sedi brate, ne samo se ti vozim polako. napred. Hoću da mi pokažeš kako da zaradim puno novca. Imam jednu ideju za tebe. Ti si meni skinuo $3.000, pa ja te pitam da me naučiš kako ja da zaradim pare, ona meni zaradi pare u Pa, igrici. tako se zarađuju pare. To ne sve se zna. Pa baš ti hvala, brate, i čekaj, i sad mi je uključio, tek sam sad primetio kad mi je uključio dolar. Vidi ga, on opet seda kod mene pozadi, jesi ti tako i na polaganju? Evo nama prilike za zaradu. Što, kako? Mora da se okrene. Čekaj. Sad ti hoćeš njega? Dobar dan. Ti hoćeš Dobar njega? dan, jel ima mesta, brate? Ima mesta, brate, ali nema pozadi, brate, ovaj pozadi usmrdao se, brate. Ako želiš jedinu gepu, brate. A, samo Ti nekako hoćeš do njega centra da me odbaci, bre. kidnapuješ. Da, Otvori samo gepek. na sopstvenu odgovornost ako želiš sedi pozadi, ako A policija baš zaustavi. mora u gepek. Pa moraj, brate, nema mesta napred, jebi ga. On je Mislim, ima stvarno- nego sam smrdao, A šta si me vezao, bre? A nisam te vezao. Moram ruke da sam ti ispučio, brate, ne može drugačije, samo ti uživaj A, pozadi. velik sam čovjek, velik sam. Da, nemoj da kukaš ako nas policija zaustavi, molim te. Ti si njega Nego- ladno kidnapovao. Da, samo Kako, čuti, kako? znači ne sme da znam, mi ćemo da ga sad odvedemo. Neću vas ništa unutra. Znači sad ćeš zaradiš pare velike. Gdje hoćeš ideš, brate? Ajde do farme, brate, nešto se zaposli, malo nov sam tu, sad sam s aerodroma, brate. Ovaj ako je novi igrač, ni mi od njega nemamo leba. Pa nema leba, brate, ali možemo da ga iskoristimo, razumiješ? On ima Za neke šta? pare, verovatno. Pa, neko mu je dao pare sigurno da bi došao do ovdje u grad, razumiješ? Brate, nemoj samo mnogo da me košta, brate. A ne, taksimetar u Gepeku je malo manji, razumiješ? Malo manje uzima, razumiješ? A, dobro. To ti je VIP karta, znaš, VIP ti je pozadi ovaj što je ušao pred tebe, on je uvijek bio, razumiješ? A ti si pozadi. On je neki ozbiljan batica, a? Pa da, ima para, ovi što su klošali i sedi u Gepeku. Imam para, brate, Za njih ne radi uzeti taksimetar. $3.000 za 3 km. Ako, samo zajebavaj. Ne zajebam, brate, ne sprdam ja, kada ja nisam sprdao. Samo ti uživaj. Da, pa ovdje ti je, da ti pokažem ovaj spomenik.
Nisam ni znao ni ja da ovdje ima ovaj spomenik. Izađi, brate, samo, A šta ćeš? premeštaj, u drugi dobro, prevoz. dobro. Ajmo, digni ruke, ruke gore, dečko, ruke gore odmah. Da ga Ovo udari. je- Ajde, Ej, digni ruke. Nemoj, ovo je novi posao. Ovo je novi Imam posao. decu, ej! Stani, alo, stani tu, nisam oto tvoju decu nego tebe. Ej, Stani molim tu, vas, ne može. možda ćeš ih vidjeti, možda još je. Nemam ništa Dođi za sebe. ovo. Ovo je, znači, čovjek, imaš pare neke. Digni. Ništa kod sebe nemam. Kako nemaš pare, Ajde, digni ruke u vis. Pa, Ja neće da može digne lagano. ruke, a? Digni ruke. To, ovo je novi, on je, vidiš da je malo je agresivan. On je agresivan mnogo, molim Nećeš te, molim daš te. pare, ajde u vodu, vodu. Što si rekao, kako ćeš da zoveš, ajde u vodu. Da ga nabodem još jedan. Uzmi kamen, stavi mu ruku na glavu gdje se udavi. Ajde, skidaj odeću. Šta ćeš da mu radiš, Đape? Pa mora da da odeću sve što ima, ajde. Odmah bre kad kažem bre. Evo, odmah. Ajde. Te najtike 95 pice, skidaj odeću. Pa, Peđa se Ajde, ovo ajde, nikad golo. ajde. Šta se dešava Brzo. ovo? U stvari daj meni, u stvari ja Ne, sam daj meni, pa ja hoću da Aj zaradim. čuti me ti! Alo, Ćeš daj tebe meni. sad ubiti. Odmah pare, ček masku da stavim. Dao Da sam mene sve, prepozna. dao sam sve. Sve si pare. masku da stavim da mene prepozna. Ali Peđaš, dokle misliš da ga držiš, je ti prebacio nešto para? Jeste, prebacio mi je 30.000, ali čuti. Pa otkud njemu, brate, pare kao Ne znam, početnik ne znam, 30. ne znam. Uzi, Pa ja ti guri ga, kažem. da ga Čekaj, gurem u čekaj, vodu, čekaj, brate. nemoj. Budite milosti. Pa šta? Imaš pare! Imaš pare! Sve sam dao, sve Pare, sam ajde, dao. još! Nemam ništa Kako kod sebe, nemaš? ajde. Đape, ajde bežimo odavde, brzo. Sad će Pustite policija. me, molim vas. Ajde, ustavi gore, ti kažem, ustavi gore. Ne, nešto mi je taksi. Skoči kad ti kažem, hoćeš da skočiš? Ajde, beži. Pa vi imate... Ajde, Beg. ajde, bežimo. I prebaci mi pola para. Čak ti prebaci pola para, bre. Šta da mi ne prebaciš pola para, pa ti valjda trebaš meni da pokažeš ovdje kako ja da zaradim. Znači, to su moje pare. Pa nema pola para, te pare su sad moje, znaš. Pa meni ne moraš, ja te... Pa si ubit će nam. Stani! Staj, dečko, imaš prevoz za dvoje. Da nije to neko od onog malo prelika. Što smo ga kidnapovali. Nemam pojma. Možda je neki njegov. Jeli, brate, koliko si platio ova kola? 49.000. 129, znači. 49. 49 samo, nisu skupa. Evo, dođeš ovdje kod ovog čovjeka. Pa da. Pokaži mi šta se danas prodaje. Ovo kupujemo 100%. Koliko košta, gdje piše? 5 miliona košta ovaj Mercedes. Ljudi, ja nemam 5 miliona. Gledaj ti koliko auta ima ovdje. 42.000, gledaj kako je dobar auto. Ovaj auto ću da kupim sada. Tako da idemo. Čekaj, kupi. 42.000. Kupio sam ga. Gdje mi je sad taj auto? Nije ti se pojavio ovdje ništa, onda ajde da pitamo da nas poveze. Ja sam se umorio, Ajde, brate. žurno. Ti ćeš da skineš sve kalorije koje imaš. A Slobodno. Svi su 1500, ti si mene prevario. vamo je 1000. Nemate vozilo. Peđa, ti si mene prevario, ja sam kupio Nisam te kola i prevario. još nemam auto. I Neka, sad ja kucaš sam na telefon. Pa ništa, pozvao sam sad taksi. Nema ništa toga. Za ću sada da radim kao taksista. Koliko imaš para ovih zlatnih kao? 11. Uzmi, idi prodavnica Grand Pointsa i ideš kutija McLaren kupi. I imaš kao da pošalješ i preuzmi paket, ideš želim preuzeti paket. Želim I da imaš tu preuzmem. Evo ga. prodavnica s nazivom više, pokupi. Jesi pokupio? Pokupi, evo. I sad vrtiš, otvori kontejner. Pa to sam mogao prvo da oteram, a ja možda dobijem sad auto. Pa jeste, Otvori. dobio sam konce, brate. Sad ćemo moći, Peđa, konačno da imamo džemper. Otvori još. To je najgora nagrada koju možeš dobiješ, a lupam, svi malo pre kako neko dobije lupam McLaren, ali ono, baš moraš imati sreće. Dobio sam opet konce. Nek ja upalim auto, brate, prođe 100 godina. Pa tako ti u stvarnosti isto, što bolje. Aha, evo ga, K opet moj. Alo? To je to. I sad ja koliko sam ideš- god daleko, ja mogu da pričam sa tobom. Da, pa normalno, pa zato i služi telefon valjda u stvarnosti, kako si glup. Idi Ti ćeš da me odvezeš u Vladu kod predsjednika. A možda si ti predsjednik, mogu ja da budem predsjednik.
Pozdrav Ne svima. možeš, pa ima jedan predsjednik koji funkcioniše cijelim gradom, evo ga ovdje. I sad lupam oni te pretresaju u skupštinu kad ideš ako hoćeš da menjaš ime. Ali ja ne sam pošto imam pušku. Ima tu sam posla dao. kolege. Tu brat ima pušku, hoće da ide u opštinu da Loše pretre. Maniku. Ajde, A idi, ajde, hoćeš ti, ajde, Ne, idi sam ti to završi, ja Ajde. ne znam šta drugo. Idi sam, mislim da je A ja ne, je to. ajde idem. Šta da promijenim ime? Ako hoćeš sve što drugo. A pretresat će me ovdje. Gle Pa stvarno. pretresat će te I ispitivat će to te što ljudi dolazi. pravi rade. Izvolite gospodin, dobar dan. Mogu da uđem unutra. Ja to nisam ni reći prišakao. Molim? Čekaj, Peđa bre! Ne mogu da uđem, imam pištolj ja! Kako imaš više? Imam pištolj ko sebe beži! Me zebaš? Da, i kupio sam od nekog lika ilegalno, nisam polagao za pištolj, pobegao sam. Sad sam postao taksista, kao što vidite ljudi, idem brzo do čoveka. Taksimetar ugašen, to me samo brine što piše. Ali brzo ću dođem do čoveka da ga odvezem gdje. On je otkazao vožnju. Pa što onda mene, vidite, meni će sada otkazuju klijenti vožnju. Aha, iznajmio si motor i zato si otkazao meni vožnju. Ništa ljudi, dobili smo našu poručbinu, odnosno se poručbina kaže, brate, kada taksijem vozi. Nemam pojma, uglavnom idemo baš daleko, tako da ajmo da zaredimo naše prve pare od taksija. Evo ga naše mesto. Gdje treba, tu je i čovek. Ovdje se čuje neko pucanje. Ti si zvao, šta se ovo puca ovdje? Boži do grada, pucaju gore, Šta pucaju? Vrati se, uđi u taksi. Gospodine, kidnapovali me neki ovdje, brate, bacili me s mosta, jedva sam ostao živ. Spasite me, molim Pa to vas, su vozite ljudi do grada. mi bili, mi su kidnapovali ovog lika, ja sada vozim njega do grada. Dobro, evo vozim, brate. I šta su ti radili? Ko te bre kidnapovao? Vin pucaju se tamo. Izuli me do gole kože, izuli me ljudi do gole kože, ja tek To došao u vidim, grad, brate. nemam ništa, To vidim, brate. nemam ništa kod sebe. Au, brate moj, a to ovi što su pucali gore. Ne bre, oni sad došli, ne znam ko su oni. Oni pobjegli što su mi kidnapovali. Pa šta Nisam si... ih ni video. Pa kad su ti kidnapovali? Ubalo da mu kažu šta Pa si radio malo do pre, jedva sam se izbavio, bio u reci dole. Ne znam, nisu nosili maske, znam ih od prilike kako izgledaju, ali... Šta kažeš, taksista bio, moj kolega? Taksista neki možda ga znaš bre, al... Pa ne znam, brate, ja sam od sad skoro počeo da radim kao taksista, brate. Možda mogu da provjerim za tebe. Tu me čeka drugar. Okej, Hvala brate, vam ajde, puno. ništa, to je 2000 ajde. koštalo, vidim dole. Ajde, Da, čujemo se, čujemo Ajde, se. Doviđenja. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribeujte se za još ovih videa, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Poz!